sigurno ovdje. Za koga je 5? Ajde, brate, te, bro. To je bilo za školu. Jedan. Nije, ja mislim da je kapice bili jedan. Mislim da se rekao ja mislim da kapice. Jedan je sada ruž. Ja, pa ti viš da ošao. Ti viš da oteo sam jedan. Marinko, skloni se. Nije, Dragan, nije tvoja. Otišao si Dragane, ostala je tuga. Nikad više zajedno. Ovo je danas ja. Finale i ti. Otišao si Dragane, ostala je tuga. Pogledaj ekipu sa putu. Raju. Odi. Otišao si Dragane, ostala je tuga. Puca, žežu. Otišao si Dragane. Pomoći su Mislim, to je lijevo. Marinko, sklon se. Smetaš, Marinko, nije te lijepo vidjeti. On navija za uš. Ko navijam ja. Otišao si Dragane, ostala je tuga. Nikad više zajedno. Koliko je? Ej, Zera, nikad više zajedno, ti ona. Evo, meni. Otišao si Dragane, ostala je tuga. Nikad Još čuo? Meni Marku. Dobra, meni 2. Ja meni 9. Paši listu. More. Evo. Jovce, ako pobjediš, meni list na to jedno. More i meni jedno. Nije meni obećao čovjek, meni obećao. A meni sad. Koliko je pobjeda?